Sí, Eric. Sí, Eric. Sí, Eric. Sí, Eric. Eco. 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 Logano, idu za sredinu, idu za 0.90 jutro. Jel znate što je... Što je od čega sve ljepše, sve ljepše, sve ljepše. Predivno ljudi, noć je, jutro je predivno, sinoćni. Aj, nije bilo zalaska sunca, jutarnji za sunce je bio predivan. Jutarnja tura brzo hoda, predivan tu doručak sa ptićem u svrku ptica. Šta da vam kažem? Idemo lagano, idu za ljudi. Ovo braj. Sad papiš, jel je prije nisi ti, o? Pa bitu, ajde. Sada imamo vrata, primitivno zaklon, tu je fleko spavao, sino nije, te ga zove, izašao je tu bio malo i nije stio sa mnom gori. Ja ga došao, skala i vrati. Mora da ga nešto spraga. Idemo. Idemo li? Ha?